Ovo je, kao što znate, treći put da se viđamo ovde. Prošle godine sam vam ja govorio o jednom snu koji smo sanjali i koji se polako ostvaruje. Danas moram da priznam da sam malo zbunjen. Slušajući sve šta smo uradili, šta ste vi pre svega uradili, izneli, svi zajedno šta smo uradili, u svu pomoć i podršku, pre svega ovde ljudi iz ovog auditorijuma, ali da budemo iskreni, i podršku mnogo šire društvene zajednice, to je zaista jedna sjajna stvar. Mi smo, kao što ste imali prilike da čujete, od prvih koraka gde je postavljena dijagnoza bila jednostavno i kraj, da neki način, aktivnog lečenja, došli do toga da sada imamo pacijente koji su, pogotovo kod onih koji su dobili terapiju u najkraćem roku, koji imaju potpuno normalan rast i razvoj, koji ako to budu želeli, moći će da budu i profesionalni sportisti. Pa zar to nije fantastično? I dakle, naš san se nastavljao dalje. Uspeli smo da nekako obezbedimo da nam krene pilot projekat neonatalnog skrininga i sa različitim očekivanjima krenuli i znate sad statistika, naša dika, šta poželi, što naslika, to je nekada veoma teško, suočili smo se sa situacijom da možda nećemo imati ni dijagnostikovanih pacijenata, što se nije desilo, dakle, naprotiv, uspeli smo da dijagnostikujemo dve potpuno zdrave bebe kao nosioce mutacije za SMA, koje bi obolele sigurno i koje bi, možda ne bi bile toliko na račun Fonda zdravstvenog osiguranja, bi, ali mnogo više na račun fondova sa moje desne strane, dakle, penzionog, invalidskog, socijalnog i tako dalje, i cela bi država bila unesrećenija i porodica i društvena zajednica. To je jedan san koji smo mi sjajno stvarili. I onda smo našli i trećeg pacijenta koji je, dakle, stariji brat ove jedne devojčice koja je rođen nepunih godinu dana pre nje, koji je srećom bio bez simptoma i zaista, dakle, nama se san ostvario.